Stariji muškarac prišao je danas tokom blokade ispred Medicinskog fakulteta u Novom Sadu jednom redaru u žutom prsluku i na njega potegao nož. U tom trenutku su ostali redari i studenti razoružali tog čoveka. I tokom blokade ispred Pravnog fakulteta u Novom Sadu jedan stariji čovek u automobilu krenuo je palicom na studente u pokušaju da se nasilno probije. Najgori incident desio se juče kada je studentkinja Pravnog fakulteta uoči blokade oborena automobilom dok je stajala na trotoaru i teško je povređena. Ona se nalazi u kliničkom centru i u dobrom i opštem zdravstvenom stanju i najverovatnije će u ponedeljak biti puštena kući, kako su poručili iste ustanove. Inicijativa za opstanak poljoprivrednika Srbije poslala je dopis Ministarstvu unutrašnjih poslova u kom najavljuje obezbeđenje studentskih protesta u Novom Sadu. Zbog nemilih događaja na mirnim protestima koji postaju praksa, obaveštavamo vas da ćemo u narednim danima organizovati dovoz traktora u kampus Novosadskog univerziteta kako bi fizičkom mehanizacijom obezbedili mirne proteste koje organizuju studenti, kažu poljoprivrednici u dopisu MUP-u. Uz to upozoravaju da u slučaju ometanja dolaska traktora u Novi Sad bićemo prinuđeni na radikalnije mere. Unija sindikata prosvetnih radnika u Kragujevcu saopštila da će u ponedeljak 20. januara obustaviti rad. Kako je saopšteno, odluka je doneta zbog ugrožene bezbednosti svih učesnika u obrazovno-vaspitnom procesu, neispunjavanja obaveza vlade Srbije, eskalacije nasilja prema maturantima i studentima tokom njihove borbe protiv korupcije. U saopštenju nije precizirano da li će obustava biti samo u ponedeljak ili i narednih dana. Forum Užičkih gimnazija i srednjih škola skoro apsolutnom većinom glasova prosvetnih radnika doneo odluku o obustavi rada koja će započeti u ponedeljak i trajaće sve dok se zahtevi studenata, ali i njihovi zahtevi ne ispune. Kolektiv Zrenjaninske gimnazije doneo je jednoglasnu odluku na sastanku održanom 17. januara u petak da od 20. januara potpuno obustave nastavu. Zahtevaju ispunjenje studentskih zahteva, najoštrije osuđuju nasilje nad njima i ograđuju se od odluke reprezentativnih sindikata prosvetnih radnika i njihovih dogovora sa vladom Srbije. Vlada je juče usvojila uredbu o povećanju primanja prosvetnih radnika za po 5% u martu i oktobru. Predsednik vlade Miloš Vučević i ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović kažu da je dogovor sa 4 reprezentativna sindikata postignut i ne vide razlog da se školska godina ne nastavi 20. januara. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović ukazuje da će za slučaj da se ne poštuju dogovori koji su postignuti sa reprezentativnim sindikatima inspekcija raditi svoj posao. Novak Đoković se plasirao u osminu finala Australian Opena pobedom nad češkim teniserom Tomašom Mohačom sa 3:0 po setovima 6:1, 6:4 i 6:4. Meč je trajao 2 sata i 21 minut. Rival u osmini finala biće mu takođe Čeh Jiri Lehečka, koji je pobedio Francuza Benjamina Bonzija sa 3:0 u setovima. U Srbiji sutra ujutru slab i umeren mraz, mestimično magla ili niska oblačnost koja će se u nizijama, po kotlinama, dolinama reka ponegde zadržati veći deo dana. Tokom dana umereno oblačno, suvo i hladno, vetar slab promenljiv. Najniža temperatura od -6 do -2, najviša dnevno od 0 do 4, u maglovitim oblastima hladnije, a u Negotinskoj krajini oko 9 stepeni.